Kaže, knjiga Bomba i Bider Majer zbirka priča o događajima, ljudima i njihovim sudbinama, kako iz naše bliske prošlosti, tako i iz nekog davnijeg vremena, kojima ponegde ima još ponekog živog svedoka. Te događaje, te ljude i te sudbine donosi nam moja Negosela Stanojević u knjizi Bombe i Bider Majer, četvrtoj njenoj knjizi. Sada je već pisac, više nije novinar, nego dobar dan, dobro mi došla. Sada si pisac, jel da? Ne možeš da kažeš nisam pisac. Pa više ne smem da se branim. Čestitke velike, jako mi je drago što je evo već četvrta knjiga. I nije na dijalektu. Konačno, u stvari, puno ljudi, ja se hvalim time da sam puno ljudi naučila i savladali su dijalekt, makar da ga razumeju, ako ne mogu baš tečno da ga pričaju. Međutim, imaju onih kojima jednostavno ne leži dijalekt i stalno je bilo ono, kad će jedna knjiga iza nas. Pa eto, za sve druge, pa i za njih je jedna knjiga koja je na standardnom govoru. Izbirka priča, kako si lepo ovo kazala o ljudima, događajima, neko svedočenje iz nekih prošlih vremena, sve je to ušlo ovde. Naslovna priča je iz naše nedavne prošlosti, o kojoj svi znamo sve, a u stvari ne znamo mnogo toga o sudbinama malih ljudi, običnih ljudi. Pa i nekako, ja sam je nazvala više dokumentarističko ili novinarskom pričom, gde sam htjela da ostavim nekakve tragove o tim sudbinama. I to nisu samo one neposredne žrtve NATO bombardovanja. Taj broj žrtava je, nažalost, daleko veći, jer ja stalno ponavljam i porodica Levstik, koja nije nastradala od bombardovanja, ali zbog bombardovanja, negdje kod Soluna. Skoro sam čula, recimo, žalosnu priču čoveka kome su ostali geleri. Neke nisu mogli doktori da izvade. On je negdje u Sibiru. 20 godina posle bombardovanja je umro tamo, ali i to su posledice bombardovanja. Moj komšija Čika Vlada, svi znamo za njega, on je poginuo godinu dana posle bombardovanja tako što je rivljao svoj voćnjak. Imam prijatelje u Čikagu koji su mi govorili o sudbini porodice iz Beograda koja je otišla kod roditelja, ali nije bila toplo primljena, pa je onda otac te porodice izvršio samoubistvo, a da je u zemlji bilo sve u redu i da se nije raspala privreda i da nije ostao bez posla, oni verovatno ne bi ne otišli u Ameriku. Drugačije bi njihov život drugim nekim smerom krenuo. Koliko dugo si ti skupljala ovaj materijal za ovu knjigu? Je li to ima, je li tako, ne samo neposredne naše, nego ima i neke malo davnije prošlosti priče i svedočenja? Pa onda nije nastalo nešto svesno da sam ja sad sela i kažem, ej, sad kupljat ću ove priče i to će jednog dana biti knjiga. Pričali smo ranije o tome, ja sam počela, dobro, to što sam životni vek provela kao novinar je jedna stvar, a onda kad sam prestala to da radim, onda sam pokrenula blogove. Mnoge od tih priča su se našle na tim blogovima, neke su bile, opet pričali smo i o tome, neke su bile početak romana, pa pošto očigledno meni više leži pisanje kraćih priča ili pripovetki, onda su morale da prerastu ili da se svedu na priče, ali je bitna ona njihova suština i sadržina. Dakle, tih 10 godina i malo duže, neke su novijeg datuma, a neke, nažalost, eto tako za neke sudbine o kojima se ne zna, saznajem i ovih dana od ljudi koji su već pročitali ovu knjigu, pa tako znaju za neke isto vrlo upečatljive sudbine o kojima se ne bi znalo ako ne progovorimo javno o njima. I ti si rešila da progovoriš javno, što znači da se prikuplja nekako materijali za sledeću knjigu, ali dobro, o sledeći ćemo na tamo. Ima vremena. Jeste, na tamo ćemo. Nekako su ti ljudi u fokusu ovde, jel da? I njihove... Uvijek su nekako ljudi i njihove sudbine u fokusu. Naravno, kad je bila Baba Grozda ili kad je bila ona knjiga pre nje, to su bile one sudbine naših ljudi, neke mudrosti o kojima sada govore life coachevi, a koje su u stvari znali i naše bake, i prabake. Samo što njih nismo htjeli da slušamo i sad ne želimo da slušamo. A ovdje su neke sudbine univerzalnog karaktera, nezavisno od toga da li je selo, grad, velika država u pitanju. Neke su čak i sudbine nekih ljudi koji ne žive ovdje ili koji nikada nisu živjeli ovdje. Ali su vrlo upečatljive, vrlo zanimljive i ono što
što iz tih priča možemo kao naravučenije da izvedemo jeste da se ne čudimo nekim postupcima i nekim dešavanjima u nekim porodicama možda nekoliko decenija posle nekog događaja koji je oblikovao tu porodicu, nezavisno od toga da li je to bila tajna ili se o tome govorilo javno jer se znalo o tome. To je sve ono što mi danas kažemo tako za neke pojave psihologije. E, zaista to je psihologija jer i porodica i sam čovek je jedan čudan sistem i nije samo ono što je bio juče, prekjuče i ono što je danas, nego i ono što su njegovi preci bili pre 20, pa možda i pre 100 godina. Jer nekako je i to bio razlog da ti napišeš ovu knjigu, da sačuvaš sve to od zaborava i da nas podsjetiš sve, da apsolutno sve što radimo i da ima nekakav uticaj, ne možda na nas direktno, ali da će imati uticaj sutra i na naše sva pokolenja. Koliko god bežim od toga da delim savete, svaka od tih priča ima nekakvo naravoučenje. I nezavisno od toga da li je čovek i posle svoje smrti nadmudrio nepoštene ljude, pa su valjda izvukli nekakvu pouku oni ili neki naraštaji koji su došli posle njih. I da li je neko ko je još živ pa je nekakvim postupkom ostavio poruku da bi tako trebalo ili ne bi trebalo da bude. Gledam koliko priča ima. Je li bilo teško da ih sve nekako sakupiš i da ih staviš? Ne, bilo je teško izbaciti jedan deo. Što si izbacivala? Zato što bi bilo preobimno. Ja sam uvek nekako već uvela taj red da moje knjige imaju po 200 strana. Ja sad moram samo da kažem, izvini, da je izdavač knjige Studentski kulturni centar, a da je štamparija Galaksijanis, s tim što kada su radili prelom, ja sam im rekla, vi samo to sve smestite na 200 strana i recite mi ako ima, ja ću da izbacim toliko i toliko. Toliko su se potrudili, malo su na uštrb prostora nešto uradili, tako da ipak ništa nismo izbacili, mada sam bila spremna da nešto bude i od toga izbačeno. Aha, dobro, podeljena u delove, jel? Ima nekakva četiri poglavlja. Ljudi su bine, ljudi smo, Bomber i Biedermajer i idemo dalje. Idemo dalje je nekako optimizam, to poglavlje, zato što meni uvek zameraju da su mi priče tužne, da su mi pesme tužne. Mada, s druge strane, naravno, svi to znamo kroz istoriju književnosti, da iz najveće tuge izlaze i najbolja dela, što ne kažem za sebe, ali nekako opravdanje kada sam ja u pitanju. A onda sam pronašla i tako neke zrake svetlosti. Nije baš sve tako tužno kako bi možda iz mojih priča, iz mojih knjiga moglo da se zaključi. Da, i nisi ti baš tako tužna kako bi iz knjiga, iz priča moglo da se... Koliko dugo si skupila materijal za ovo? Pa kažem, jedno deseta godina. Deseta godina, jel da? Ali su tu nastajale neke... U stvari, to su bile dve zbirke. A onda sam od te dve izbacila po pola, pa je nastala ta jedna. I sve su o ljudima i sudbinama koji zaista su živeli, jel da, postojali? Pre neki dan sam napisala status na Facebooku, pošto mi često, ne često, ali ponekad se desi da mi neko zameri, a kako smete o tuđim sudbinama da pišete? Prvo, nikada nisam pisala o nečijoj sudbini da ga nisam pitala. A drugo, ako sam čula neku priču koja je bila zanimljiva, uvek je to toliko izmenjeno da se prepoznaje verovatno 10 njih. Vrlo često me drugari se pitaju, si na mene mislila kad si pisala tu priču, a samo ona o kojoj sam pisala se nije prepoznala. Ona se nije oglašavala. Dakle, suština priče je stvarnost, a sve ostalo je nekakva moja sloboda i mašta i nekakvo moje viđenje toka neke priče koja bi možda u nečijem drugom slučaju, u nečijem drugom kompjuteru imala sasvim drugačiji nekakav tok. Koliko ti je novinarstvo pomoglo nego da... Možda ne toliko da pišeš to ili znaš ili ne znaš. Ne možeš toliko novinarstvo, to je novinarstvo je zanat i to se piše na jedan način. Ali da slušaš i da čuješ ljude.
Ja sam uvek imala taj nerv da obratim pažnju i na sitnice i da uočavam nekakve pojave. Međutim, ono što je, kad su priče u pitanju, to je gde nas je izbrusilo novinarstvo, jeste da budemo kratki i sažeti. Zbog toga ja odustajem od pisanja romana. I zaista, kad mnogo novinara su kasnije postali pisci ili u toku karijere. Jednostavno, to su ljudi koji vole da pišu. Ja sam završila ekonomiju, radila sam kao novinar, jer sam ja i htjela da studiram žurnalistiku i književnost, toga u moje vreme u Nišu nije bilo. Dakle, sasvim slučajno. A opet što sam položila sve te testove, 3 dana su nas testirali u Narodnim novinama, to onda znači da imaš nekakve kapacitete. E sad, što me je život odveo u onom smeru što sam volela, to je već možda i pitanje sudbine. Ja nekako, valjda što mi je blisko, i ja volim da pišem, znaš da volim da pišem, i ja sam pre svega novinar iz pisanog novinarstva sam došla, vi ste me naučili svemu što znam o novinarstvu, to je činjenica. Nekako, jako volim knjige koje pišu novinari. I stil mi se dopada mi se i kako vode priču, nekako čini mi se da i to novinarstvo, taj zanat koji si 30 godina si bila u tome, da ti je pomogao da ovako dobro pišeš i ono što nije. Razumem što hoćeš da kažeš. Ja se slažem sa tobom, a ono što je meni zanimljivo sada, naravno, četvrta knjiga je u pitanju, prva, kako rekao smo, na standardnom govoru, ali neki ljudi koji su čitali i one knjige, nekako tek sada shvataju da ja znam da pišem. I tek sada da. Ranije su oni to čitali, ponekad su se malo mučili. E, sada sam nekako ja ovolika porasla u njihovim očima, jer te komplimente koje mi sada daju nisam doživela za ove prethodne 3 knjige. Pa onda sigurno nisu čitali tvoje blogove, ili da? Pa verovatno nisu, ali kažem, to mi je nekakva satisfakcija jer sam se dugo opirala. Ja kažem, na dijalektu piše mali broj ljudi, jeste da je to mala čitalačka publika, ali s druge strane, znaš da kažeš nešto što će da dopre do te ciljne grupe. Ovo kad je u pitanju... Pa dobro, ja važno je da se sačuva... Vrlo važno, ja ne odustajem od toga. Ja imam još... jedno, 2, 3 knjige u folderima koje su na dijalektu i ima nečega i na književnom. Ali, s druge strane, kažem, ovdje sam samo dobila nekakvu satisfakciju i sa one strane kada je standardni govor u pitanju. Dobro. Kada je izašla knjiga? Mimo mjesec dana. Mjesec dana, dobro. I šta sada? Sada ćemo... Ne žurimo nigde, ali prestoje promocije u, naravno, u Studentskom kulturnom centru, jer su one izdavat, pa onda u Beogradu. Onaj naš drug Karlo, koga znaju sve Nišlije koje... Pa i bio je kod mene. Da, zato i podsjećam na njega. U međuvremenu bi trebalo, u stvari trebalo je pre 15. dana u Gadžinom Hanu da bude promocija ovih knjiga na dijalektu. Međutim, zbog mojih gošći koje su nekako imale u to vreme nekakve svoje termine, odložili smo to za decembar. I ono što mi je jako drago... Jako su zanimljive gošće. Ja znam ko će ti biti gosti. Jako su zanimljivi i jako su onako... I vrlo stručne kada je to u pitanju. I ono što mi je drago, kad sam već pomenula Gadžihan, to je na neki... Jeste da sam ja rođena u selu koje ne pripada Gadžihanskoj opštini, ali se smatram Zaplenkom pre svega. Zbog čega mi oni ona druga strana tamo i takako zamera. Naravno, ne odričem se ni toga da mi je mesto rođenja u opštini Vlasotince, ali prevashodno pišemo o Zaplanju, jer moje selo, sad moram da kažem, i Gornje i Donje Prisjanje su nekako jedna enklava. Vi kad krenete iz Vlasotinca mora da prođete kroz opštinu Babušnica, pa onda da dođete tako da to selo, pa sela nikoga i ne zanimaju. I uvek sam se nekako osjećala da sam u zapećku. S jedne strane, Gadžihan mene priznaje jer nisam sa njihove teritorije, a Vlasotince mene priznaje zato što pišem o Zaplanju, a ne o Vlasotincu, i nekako sam ni na nebu, ni na zemlji. Sada su se ponovo okolnosti malo
malo promenile. Došla je prava osoba na mesto rukovodioca tog kulturnog centra u Gadžinom Hanu. Ja sam već bila na jednoj promociji. Znači, ponovo, nisam bitna samo ja, ali jednostavno se vraćaju onoj svojoj izvornoj dužnosti da jednostavno i građanima svog mesta predstave nešto što ljudi... Prethodno je bila knjiga autorke iz Svrljiga, trebalo bi sada moje, naravno imaju oni druge zadatke, ali ono što mi je drago jeste da se kultura vraća u Gadžin Han. Fantastično. Pa dobro, imaju oni tradiciju, da. Možda su malo zalutali nešto u poslednje vreme. Ja sam imala promociju prve knjige pre 10 godina kod njih, ali kažem, posle je tako nastalo do nekakvog zastoja, kao da im nije, samo im kultura nije bila važna. Dobro, a jeste važna. Važna je za sve nas. Knjigo ima da se kupi, ima je u prodaju? Ne. Nema je u prodaju? Ne, još je nismo stavili u prodaju, ali mislim, postoji način. Već su se ljudi uhodali, tako da je tu Facebook i tu su društvene mreže i to već ide svojim tokom. Dobro, nego hvala ti mnogo što si danas bila moja gošća. Želim ti uspešnu promociju i u Nišu i o Beogradu i ta u Gadžinom Hanu da prođe onako baš kako treba i da polako izlačiš iz tih foldera jedno po jedno i da uživamo u tome. Nadam se ja. U svakom slučaju hvala za gostoprimstvo i za podršku. Znaš da si dobro došla kod mene uvijek. Negoslav Stanojević, pisac ove, ubeđena sam, fantastične zbirke priča. Moja gošća je danas prva bila u nastavku muzika, pa se vraćamo.